Ajde, bre, počinje! Šta, bre, počinje? Ma, počinje, bre, dolazi! A, jes, bre, počinje. Ijo, će, zovemo njega Mamlaza, bre, njega tamo u štalu, po cijelo da nešto radi pa da odmore, jo. Ajde, bre, Mamlaz, dolazi, počinje! Pa neko vede i onega kurjaka kad ga već tako možda. Znam ja da počinje. U stvari, počelo je još prošle nedelje. Dezinformacija. I jeho, jel počelo, jel počelo, jel počelo? Šta, brate, počelo, pa, počelo? Nova sezona! Nova sezona! A sezona, amatora! Dame i gospodo, dobrodošli u treću sezonu Bajrodrevelike! Slava joj! Slava joj, da. Ovu našu treću sezonu smo tako simbolično krstili treća sreća. Naša je sreća i Bogu hvala, gospodu, da smo u mogućnosti da u našoj kafani ugostimo neke ljude koji nam donose sreću, neke dobre ljude, neke kreativne, neke mlade ljude, neke duhovite ljude, neke lepe ljude, jer treba li da vas podsjećam da ovo je naša kafana, a mi ipak biramo društvo. Kada su naši glavni junaci, matori, mamlazi i ostali seljaci čuli ko će nam biti prva gošća u novoj sezoni, insistirali su da je pozdrave. Imam blagi utisak da su i potajno u nju zaljubljeni. Mađa, hoću da držeš moju ruku, da se ne bojiš vetra i mraka, uspavana i kad kiše tuku, jednako krka, jednako jaka, brat. Nađa, voleo sam vas nemo, beznadežno, pun strepnje i pun ljubomorne boli. Voleo sam vas iskreno i nežno, nek Bog da tako drugi da vas voli. Nađa, ne veruj u moje stihove i rime. Kad ti kažu, draga, da te silno volim, u trenutku svakom da se za te molim i da ti u stabla urezujem ime. Nađa, ne nemoj mi prići, našto to i čemu? Iz daleka samo sve ko zvezda sja, iz daleka samo divimo se svemu. Neka mi ne priđu oka tvoja dva, neka mi ne priđu. Nađa, kad mi opet dođeš, ti mi priđi tada, ali ne ko žena što čezne i voli, nego kao sestra bratu koji strada. Tražić mekom rukom mesto gde ga boli. Dame i gospodo, svetska šampionka Nađa Higl! Ćao. Nađa, voliš li poeziju? Obožavam. Da li bi mogla da nam kažeš evo tvoju omiljenu pesmu? Hvala TNT. Lepi. Konačno, Nađa, sa kažem konačno, jer koliko puta je bilo da smo se dogovarali, jedno, dva, tri puta? Pa i više. Ako... Ali uvek ili pripreme, ili takmičenje, ili nešto. Ali moram da kažem, Nađa, veliki profesionalac uvek odgovori, ja sam SMS dopisao, još čuvam te poruke. Ja svima pokažem, evo, Nađa. Dopisujem se s Nađom. I s Anicom Dobrom sam se dopisivao. Čuvam dosta tih poruka. A dobro, to sad nije tema. Da, teško je tebe uhvatiti i dovesti tu emisiju. Pa kad sam stalno u vodi. Da. Da citiram izjavu Ane May Pierce i Mirne Jukić, teško ju je uhvatiti. To su ove što je bila srebrna i bronzana. Je li, Hina, jeste vi dobre drugarice? Pa ne mogu da kažem da smo dobre. Desi, desi. Ćao, ćao. Ha, druga, treća. Je li ima toga malo? Pa nema, nema. Svako to gleda sebe i svako se bori za sebe. Pa šta ćeš? Pa, ništa. Dobro. Nađa, reci nam šta radiš ovih dana, kako se živi, pliva li se? Pliva se, evo danas sam drugi trening odradila, a do juče sam bila na odmoru. Bila na odmoru, što znači bila si negde na moru? Jeste, da. Jel plivaš i kad si na moru? Plutam. Ne, stvarno, kad... Da, gde si bila na moru? E, sad. Pa dobro. Tajno mesto. Prčanje.
Bečić. Neću da ti kažem. A gde, je li Crna Gora ili samo reci barem Hrvatska ili Grčka? Pa bilo i Crne Gore, ali bilo i inostranstvo. Znao sam da je prčanje. Da li si kad si na moru privatno hoćeš da se opustiš, da li kad plivaš, plivaš prsno? Ne plivam uopšte. Pun ti je doživljen. Čak sam kupila i šlauf. I šlauf. E, to bi bilo lepo vidjeti, nađu sa šlaufom. Imam sliku. Lepo si se odmorila i sada se spremaš za svetsko prvenstvo. Jeste. Ti si aktuelna svetska šampionka. Do sledećeg godine. Šta do? Nadamo se da ćeš ponoviti uspeh. Pa sad, vidjet ćemo ako bude, bude, ako ne. U kakvom si stanju? Mislim, lepo izgledaš, ali profesionalno, plivački. Pa ja tek sam krenula, reći ću ti, za par meseci. Gde treniraš? Pančevo. Ima bazen? Ima, zimi ima. Super. Dakle, uslovi svetski. Pa ne. Pa dobro, pričat ćemo kasnije o tome, jer to uvek kad neki naši osvoje, uvek kako treba uslove poboljšati i čim to padne u vodu, nema ništa. E, pa malo ćemo i to da se dotaknemo. Čuo sam da Velja Ilić ima bazen. Pa neka pomogne. Dobro. Verovatno u svim intervjuima bude ono pitanje kad si naučila da plivaš. Pa evo i ovdje će. Pa dobro. Ajde, ako moram da ponavljam. Mora. Sam 5 godina, je li tako? Ne. 4 ranije. Pa prvi put sam naučila sa 3, pa sam zaboravila, pa sam sa 5, pa sam zaboravila, pa sam sa 6 polagala još 4 puta i eto, onda sam položila. I dan danas se desi da zaboraviš. Ne, trudim se, ali sad mi ne ide da zaboravim. Dobro, mi imamo jedno iznenađenje za tebe. Napravili smo anketu sa tvojim prijateljima, poznanicima. Kako si ti zapravo naučila da plivaš? Ovo nisi očekivala, pogledaj. Nikada neću zaboraviti kako je plivala na suvom. Baš na onom tamo ulicom je prolazila i se ovako zamahivala rukama lodica. Mislim, ljudi su mislili tako da je ona malo, znate, šano dušo, što se kaže. Tamo je plivala, eno ovako je samo tečala i plivala. Što ti lepa kosica, prala si danas, jel? Supiškić. Šta je, dete, krivo što nema bazen? Ni ja nemam konja, a moram da jašem da ne zaboravim. Pa, mislim da je moj uticaj bio presudan. Zbog zagađenosti vazduha, građanima Pančeva sam putem medija preporučio da dišu pod vodom. Što je ona volala da se kupa? Ja sam je lično vozio mojim busem do bazena. Gde je bio bazen? Pa u Kruševcu. Jeste daleko, ali boli. Tamo smo se upoznale, da. Ja sam u Kruševcu prodavao kruške. Ne, nije istina da me je ona spasila od davljenja. Samo sam se pretvarao. Mačkice. I ja sam čuo da ona i ne zna da pliva, nego samo brzo maše rukama da se ne udavi. Da li je nešto od ovoga istina? Ima istine. Ima istine. Smatrali smo je malo šano dušo. Stvarno? Zbog radi zašto? Plivala sam ulicama, kao što si rekao. Dobro, znam par ljudi koji danas to čine. A sada, draga deco, potpuno novi segment naše emisije koji smo popularno nazvali Mali ljudi. I evo ga, poštovani gledalci, naš novi segment emisije Mali ljudi. Kao što je svima jako dobro poznato, u svakom televizoru žive mali ljudi. A sa nama je večeras, evo, Milan Kerezović Keckec iz novosadskog benda Keckec i Acid Folk Orkestra. Tako je. Dobroveče, dobrodošli. Hvala lepo. Pa evo, pitanje koje se prvo nameće, gospodine Keckece, zašto Keckec? Pa to mi još iz osnovne škole ostalo, nemam pojma, tako su me zvali još kad sam djeklinac. Da. Dugo se bavite muzikom? Pa, bavim se još, viš kad sam bio klinac nešto počeo da sviram gitaru i tako je. Tako da, da, bavim se dugo. Koliko dugo postoji, dakle, u ovom sastavu Keckec i Acid Folk Orkestra? Pa, postoji recimo godinu dana baš u ovom sastavu. U stvari malo manje, pošto smo, Raša Bubnjar nam je nov,
ali negde, recimo, godinu dana to funkcioniše otprilike ovako. A i Feđa, kontrabasista je na opet malo bolje radi, mislim. Tako da, ne baš dugo. Dobro, da li imate već album objavljen? Imamo prvi album objavljen za novosadsku izdavačku kuću Studentski kulturni centar Novi Sad. Zove se Pesme iz godina uspavanog razuma. Može da se kupi, može, pretpostavljam, i da se skine s interneta, ko će, džaba. Da, verovatno da može, verovatno to neko postavio, ali ima da se kupi u Beogradu, u kafani koja se zove 2044. Super! I ima u kafani Crni bik u Novom Sadu. Lepo si to sve rekao i evo sada još pitanje, pošto je naša gošća Nađa Higl. Šta misliš o Nađu Higl? Pa ja sam nju edovo na Facebooku još pre 100 godina. Jel prihvatila? Jeste. Da li nas Nađa Higl čuje? Čuje, čuje. Nađa Higl, šta, da li si čula za bend Kec Kec i Acid Folk Orkestra? Nisam do sada. Ja, blesava je priča s televizorom. Ona misli da je... Da, pa evo, Milane, odnosno Kec Kece, hvala na ovom kraćem intervju. Nastavi da budeš mali čovek. Hoću. I slušat ćemo večeras bend Kec Kec i Acid Folk Orkestra. Kad prođe ulicom i fegetima zastaje dar. Savršena cica vitkog tela, čednog lica, ali srce joj je crnje nego najcrnji mrak. Fina cura preko dana čita GTA i mana. Čini se da za njom pada đavolova sena. Prošle zime za Novaka zavela je šest momaka i duva. Svaki od njih hvalio se kako mu je verno. Al svi ti momci nisu znali da su pravo izabrali curu pravu, da izgube glavu. Momak po imenu Vlada bio bi zaljubljen i sada, al kad je zateko sa bratom uveo je kao cvet. Uzo je čale to u spravu, prosuo je sebi glavu i odleteo na neki lepši svet. Zlatko, nažalost, živeo je kratko, nije znao ni za pola toga, ali to beše dosta, kad već prso je od bola, lepo seo je u kola i na minus 10 skočio sa mosta, četvoro je prosta. Po imenu Zoga, voleo je kao Boga, zbog nje se raspičko sa porodicom, to već znaju svi, al' nije izdržao tog leta, nagutao se drleta, i to Zogi pehu zadnje sni, ostalo ih tri. I voditelj Kesić Zoran, registrovani narkoman, radio je čep, pa je zaglavio u Nišu. Slala mu slike s drugim tipom, pa je Zoki sasvim flipno zatego u šutu. 4 grama, sad još dvoje dišu. A momak po imenu Petar, po struci bio je tapetar, zbog njenih ljubavnika život mu je postao bedar. Da ne davim duže, čovek uzeo je uže i obesio se u njega, osta momak jedan. A ni taj momak nije znao da je pravu izabrao curu pravu, da izgubi glavu. Jao! Nađa, dobri su, a? Idemo sada na reklame. Ko promeni kanal, nestalo mu struje. Ja, Nađa, pa šta mi štipeš? To nisam ja. Pusti mi koleno. Fajerland Republika, otvaramo treću sezonu, treća sreća i tras Nađa Higl.
Ba. Mlada, lepa, pametna, uspešna, kuva. Pije! Pi, oće i da popije. Rođena 2. januara u Pančevu. Da li je to tačno? Tako su mi rekli. Dobro. Dakle, dok su svi mamorni od očeka nove godine, ti slaviš rođendan. Recimo. Ostalo je... Ali primam poklone. Pa, el, primaš dva put ili se objedi? I za novu godinu i za rođendan. Da. Što je to lepo. A još ostane i ruske salate i pečenja. Sarme. I sarme. Koje ti je omiljeno jelo? Lazanje. Uf, to volim lazanje. Ko je Garfield, on voli za lazanje. Da. Da vidimo šta kaže ova tvoja fatalna karta. Napravili smo fatalnu kartu, nađi Higel. Sunce u jarcu daje ti snažnu volju. A da, tu. Snažnu volju i ambiciju. Činite istrajnom i strpljivom. Da li je to tačno? Pa valjda. Jeste. Voliš životinje? Da. Najviše prasetinu i piletinu? I ćuretinu. Dobro. U drugoj kući imaš i nešto jagnjetine, ti je ostalo. Sunce ti je u konjukciji s Neptunom i Merkurom, što ti ponekad umanjuje osjećaj za realnost i daje jednu dozu idealizma. Da li je to tačno? Tačno. Imaš bujnu maštu i često sanjariš. Da. Evo i sad sanjam. Kao? On, visok, crn, zgodan, a popularan. Sanjariš. Mars u konjukciji sa Jupiterom je slika sportskog uspeha. A ako zna... Jeste. A ako znamo da ove dve planete se nalaze u vodenom znaku riba, a šta radi riba? Skače. To je znak kenguru. Ovo je znak riba. Riba šta radi? Pliva. Pliva. Ili šeta, ako je devojka. Riba. Uspeh u plivanju ti je bio zagarantovan. Dalje. Mars ima i kvadrat sa Uranom, što se ovde lepo može videti. Što znači da ne treba da preteruješ sa slatkišima. Lepo ti stoji. Na sreću stelijum u jarcu, imaš i stelijum, doprinosi tvoje sposobnosti samokontrole. Mars je u egzaktnom trigonu sa Venerom, pa je naša nađa strastvena i lako privlači pažnju suprotnog pola. Da li je to? Da, kako? Ne znam što je. Kako nije? Evo ti ova fatalna karta. To možda zadržiš. Kad smo već kod suprotnog pola, da li ćemo pričati o tvom ljubavnom životu? Ne. Dobro. Šta to koga uopšte i briga i zanima? Pa jesu. Ti treba pričamo o tvom plivanju, o sportskim uspesima, šta koga briga, ko s kim, ko koga, gde i kad. I pa je li tako? Ne voliš o tome, pričaš i ne treba. I zašto mi? Pa da, dobro. A sada o Pančevu. Možeš li nam reći nešto o tom divnom gradu? U koji često i sam odem i uvek lepo se družim i popijem, znam dosta ljudi iz Pančeva. Jel ti posle bude loš? Ne. Zašto? Uvek... Zbog vazduha, mislim. Ne, ne, ja ne znam o čemu govoriš. Ti to nosite. Čuo sam, ali ne osjeća se u normalnom životu. Dobro, u kakvom si stanju tamo, verovatno, ništa ne osjetiš. Pa, da li to nekako utiče? Pa utiče. Ali na mene ne. Ja jedino što sjajim u Marku. Marku. Znači, utiče pozitivno. Utiče pozitivno. Pa da, sijam u mraku. Pa dobro, pa ti sijaš i ovako i onako. Ti imaš auru jednu koja zrači. Evo, pogledajte, ljudi. Kao sunce sija. I to dve? Da. Da, on uvijek vidi dve. Dobro. O fenomenu mnogobrojnih pančevačkih talenata, a zaista ih ima mnogo, ne samo sportskih, naš kolega Zlatan Kurjak. Pančevo je pravi rasadnik sportskih talenata, ali ne samo sportskih. Mladi koji stasaju u Pančevu posjeduju zapanjujuće fizičke sposobnosti koje ih odvajaju od njihovih vršnjaka iz drugih mesta. Slobodni penjač Marko Apostolović, surfer Srebrenko Daskalovski, dizač tegova Rade Grmalj i plivačica Nađa Higel samo su neki od pančevaca sa neverovatnim sposobnostima. Da li je tajna u genetici, zdravom prirodnom okruženju ili nečemu trećem, pitamo kolegu iz televizije Pančevo, Baneta Majkovića. Pančevo, da li se čujemo? Bane, kako je kod vas?
Bane, nismo se dugo videli, promenili ste frizuru. Da. Bio je to Bane Majković. Šta se napravio čoveka? Dakle, Pančevo, rasadnik talenata i najlepša vazdušna banja u Srbiji. Pozdrav Banetu Majkoviću. A stvarno je promenio imidž malo? Da li je kamerman živ? Sećam ga se kad je vodio jutarnji prolog, divan čovjek bio. Da. Propio se! Propio se, da. Malo smo se našalili sa tom temom, nažalost, stalno prisutnom problemom zagađenosti u Pančevu. I to nikako ne može se reći. Rafinerija je tu, pa je tu, pa šta da se radi? Pa ništa, uđeš u vodu. Uđeš u vodu? Pa jedino to. Ne znam sad da li i taj vic da ispričam malo možda, ali... Hajde. Ali danas je napravljen. Hajde. Pa dobro, ajde to... Kako se prelazi ulica u Pančevu van pešačkog prelaza? Pa ništa, jedna glava gleda levo, druga desno i ako nema ništa... Pozdrav Pančevu. Nađa, dosta se pričalo i pisalo o teškim uslovima profesionalnih plivača u Srbiji. Bazeni, gde da trenirate. Najčešće se piše kada neko od vas osvoji nešto lepo i onda to nekako se zaboravi. Kakva je sada situacija, imali nekih pomaka na bolje? Ali ozbiljno te pitam. Pa isto kao i pre. Isto. Pa non stop putujemo, nema uslova, ni mi, ni vaterpolisti, niti bilo kakav vodeni sport, tako da... A kako ono kad vi osvojite pa bude i slavlje i narod, pa primite i predsjednik i mini, i svi te prime i tapšu po ramenu i onda ništa. Koga bre vi lažete? Reci! Ja nisam tako strašna kod ti. Dobro, ma meni ni džepa ni u džep. Ja zbog tebe da se radujem tamo kad osvojiš. Ali kako ćeš ti da osvojiš, sigurno bolje uslove ima ona italijanka, amerikanka, da ne pričamo o švabicama. Sigurno ima, pa jel... Pa imaju, svi imaju. Čak i Bosanci imaju bolje uslove nego mi. Kako oni imaju uslove, recimo? Pa eto, oni su izgradili olimpijski bazen i sada tamo svi treniraju. Ima li uslova kod nas da se izgradi jedan velelepni objekat? Ima, naravno. Pa šta je problem? Nema para? Pa nemoj mene da pitaš. Moje da pliva. Pa dobro, ali treba... Pa njoj treba omogućiti da pliva, je li tako, deco? Glasnije! Tako je! Bravo! Pa normalno, šta? Zato smo tu i došli. Imaš li sponzora? Barem... Ne, mislim ako... Ne. Smo rekli da nećemo ljubavni život. Ne, nije ovo ja sad ljubavni život, nisam ja to mislio. Ma da, ti si zgodna devojka, moraš da razmišljaš. Moji roditelji te obožavaju. Oni kad su čuli da dolazi Nađa, jao i ono dete divno. Trebao sam da ih zovem u emisiju. Da, dobro. Naša ekipa je prisustvovala jednom treningu. Ti svakako znaš tog tvog kolegu, plivača, šampiona. Pa evo predlažem da pogledamo kako zapravo izgleda jedan vaš trening. Pogledajmo. Prijatelji sporta, pozdrav iz velelepnog centra vodenih sportova u Batajnici, gde ćemo prisustvovati jednom treningu našeg proslavljenog kupačkog šampiona Manoaza Stamenkovića. Tu se samo da ugasim. Bojle da me ne drži dok treniram. Ćao. Naravno. Pa evo, recite nam kako izgleda jedan vaš trening. Da, pa pre svega htio bih da se zahvalim Kupačkom savezu Srbije i Ministarstvu znate za sport i omladinu, koji su nam obezbedili zaista maksimalne uslove za trening. Verujte da retko se kad desi da nema tople vode, uglavnom i mlaka. Imamo i peškire i kupku, a na nama je samo da vredno treniramo i šta više da kažem, to je tako. Koliko puta dnevno trenirate? Pa, uglavnom, pre podne kad se probudim, treniram i eventualno uveče ako kasnije idem na neki događaj, event, tako. Dakle, dva put. Leti ide i do tri put jer se leti čovjek malo, znate.
Hvala vam lepo, pa mi vas ne bismo više zadržavali. Hvala. Evo, ja sad moram na trening, a vi slobodno uđite, snimite. Taman je mlaka, onako kako ja volim. I naravno, volao bih da pozovem sve naše najmlađe sugrađane da se uključe u neku školu kupanja, jer kupanje je decu zaista divan sport i možda ako vredno trenirate, jednog dana postanete šampion kao ja. La la la, la la la, la la la. Lepo je vidjeti da država ulaže u naše vrhunske sportiste. Slobodno možemo reći da su ovde uslovi svetski. Uslovi jesu svetski, ali moje patkice nema pa nema. A Nemac i Amerikanac, verujte, po tri patke imaju u kadi. I to prenesite tamo, na televiziju. Hoćeš da mi opereš kosu? Misli da si mi stužna? Hvala. Dakle, tako to izgleda. Otprilike. Nemaš patkicu samo. Da li ti imaš patkicu? Imam dve. Dve, eto, poklonili vidiš. I ko se kaže, nema uslova. Pa ima uslova. A ko je patkicu bez... Pa sigurno Plivački savez. Odeš tamo po patkicu. Izvolite dve. Dobro, toliko za sad o plivanju. Vratit ćemo se, a sada da pređemo na leksikon. Može kolega leksikon? Da. Onaj moj. To mi nešto novo. Sada leksikon da mi se upišeš. To ću ja, hvala. Bravo! Ružica! Si bila, sada više nisi. Dobro, ja ću da čitam, ti odgovaraj, a vi gledalci sedite kući i pišite. Sedite i pišite. Ime i prezime? Suboragla se. Nađa Higl. Ja te molim, Nađa, da odgovaraš onako iskreno po savesti. Može. Dakle, idemo ponovno. Ime i prezime. Zaboravila sam. Dobro. Visina? 173. Težina? 70. Obim, da ne znam šta je to. Osnovna škola? Jo, Mika Antić. Mika Antić. Bila pesma Miki Antića na početku. Mika. Srednja škola? Gimnazija Uroš Predić. Pišem Uroš. Fakultet? Sport, management u sportu. Završila? Da. Čestite. Bravo! Bravo! Najbolji drug, drugarica? Kum. Imaš li simpatiju? Ne. Zini da ti kažem, se piše. Omiljeno jelo? Lazanj. Garfield. Omiljeno piće? Neskaf. Neskafa. Životinja? Delfin. Da, što je ovo? Zašto delfin? Ovo je sad zanimljivo. Jer i on je u vodi i pliva. Da, stvarno! Bravo! Šta da je dizačica tegova, nilski konj bi bio, šta? Lik iz crtanog filma? Mickey Mouse. Pišem Mouse. Biću kad porastem. Kengur. Kengur, dobro. Glumac. Ti. A nisam ja glumac. Al bi volo. Mora pravi. Al bi volo. Glumac. Nema. Reci... Nicolas Cage. Nicolas Cage, pišem Cage. Glumica. Nicolas Cage. Meryl Streep. Meryl, pišem. Film omiljeni. Peaceful Warrior. Se piše sa jednim ili dva R. Grupa ili pevač, pevačica? AC/DC. AC/DC. Bila na koncertu? Da. Skakala? Knjiga? Peaceful Warrior. Če bre, šta je to Peaceful Warrior? Moraš da odgledaš i da pročitaš. Hoću. Pa znati. Bićeš bolji čovjek.
Pa to je nemoguće. Sporta da nije plivanje? Odbojka. Odbojka. Na pesku. Kućni posao da nije usisavanje prašine? Pranje sudova u sudomašini. Dobro, piše sudomašina. TV emisija, a da nije Fire on Republika? Žikina Žaradica. TV emisija, a da nije Fire on Republika? Sat plus. Dakle, treba da kažeš, kad postavim ovo pitanje kao Fire on Republika, treba da kažeš Žikina Šarenica, iako ti možda nije omiljena emisija. Ne ulazim u to, ali zato što imamo foru, jeste za intervju sa Žikom i onda ćeš mi se nadvezati. Ajde, ponovim. TV emisija, da nije Fire on Republika? Žikina Šarenica. Neverovatno. Zašto je sad ovo? Sad zanimljivo. Zato što je inače i nama svima ovde, mislim da govorim, Da. Žikina Šarenica, omiljena emisija. I tim povodom imamo jedno veliko ekskluzivno iznenje za tebe. Ovo je nevjerovatno što si rekla, baš slučajno. Moj drugar Šobaja i ja, evo ga ovdje, prijavili smo se na takmičenje u spremanju riblje čorbe, sad skoro na ovom Fish Festu tamo kod Nebojšine kule, što je bilo ono skoro. Ekipa Fire on Republike. A kako da praviš riblju čorbu bez ribe? I evo, mnogi se pitaju šta je potrebno za jednu dobru riblju čorbu. Što više ribe. Pogledajte, dragi prijatelji, jedna, dve i ova treća što snima. Ima li šanse da naša ekipa ne trijumfuje? Nema! A skupit ćemo ih i još! I dok su se čorbe krčkale, tu se odvijalo snimanje moje omiljene emisije Žikina Šarenica. Imao sam veliku želju da uživo vidim velikog maga televizije, superheroja popularnog u narodu znanog Žiku Seljaka. Eno ga, ima i plašt. I dok je narod sa zadovoljstvom probao našu čorbu... Jel vam se sviđa, ali stvarno? Odlično, stvarno, najozbiljnije. Ne bi uzela i sestri i meni. Malo smo popričali i sa nekim takmičarima. I Đole David kuva čorbu, jel tako? Pa kao, ceo bend je tu. Tu je i Đole, i Tomi, i Đela, ali glavni lik je Čika Đole. Tako da su ovde Đoke u većini, što znači pobedit ćemo. A onda reši smo da probamo da nekako dođemo do Žike. Ispostavilo se da je Žika tu na brodu. Posle emisije seo da iskulira čovek, pojede nešto i rado nas je primio. Poštovani gledalci Fire on Republike, velika mi je čast i zadovoljstvo da po prvi put u našoj i vašoj emisiji pozdravim našeg dragog kolegu i čoveka koji svi svakako volite, Žiku Nikolića. Dobar dan. Dobar dan. Prvo je pitanje, da li vi volite riblju čorbu? Obožavam. Obožavam i vrlo često to zna i ovde Neša, vodeničar na ovom splavu. Kad god se želim sitne ribe, fljuce, I riblje čorbe, ja dođem ovde i to je specijalan ručak. Obično, kad dođe Neša, nije tu, konobari mi to ne posluže, tvrde da nemaju. Onda se pojavi Neša, onda imaju. A kako ima kad dođe Neša? Ne znam. Dakle, jednom rječu, ribu volite, poštujete ribu? Apsolutno. A ko ne voli ribu? Ode se. Dobro. Našalimo. Kako tumačite ovoliko popularnost Žikine Šarenice i koji je to recept, pošto za riblju čorbu uvek mora da ima neki tajni sastojak? Da li vi imate neki tajni sastojak ogromnog rejtinga Šarenice? Pa moj tajni sastanak se zna... Neću da kažem. Začin Tijanić, on mi je dao naziv emisije, dao mi 4 sata na RTS-u. Jel imate malo Tijanića i mi da posolimo tamo? Zasad ga ne damo. Kako usitniti Tijanića uopšte? Pa on to lepo raspodeli. Jel ga vi u komadu ili smrvljeno? Šta biste poručili našim gledalcima, uglavnom mlađe generacije koji gledaju Fire on Republiku? Evo neka vaša misao, poruka. Pa da uživaju ovoj divnoj emisiji, ja se svrstavam u tu mlađu publiku, redovno vas gledam, da znate, i kupujem razne štoseve, što je uvek dobro. Na mlađima svet ostaje, a mi stariji ponešto i od mlađih treba da naučimo. I preporučujem da
gledaju i emisiju koja se zove Žikina Šarenica i ona je uvek subotom i nedeljom od 9 do 11. Evo, i ako možemo, zaključimo, Šarenica i Fajrond, to je jedna familija. Evo, pozdrav. Ija, Ija, Šarenica i Fajrond Republika, to je jedna familija pesnička. Jest, lepo ste to rekli. Hvala, pozdrav. Svako dobro. E, može jedna slika, da slikamo, dođi Marija ti pa da... Oj, divni čovjek i veliki profesionalac Žika, bio je slag na torti ove lepe priredbe. Inače, nismo osvojili ni jednu nagradu, jer je bila nameštaljka, normalno koji uvek što je nameštaljka, ali smo lepo promovisali našu emisiju, što se evo ovde sad može i videti. Evo. I pozdravljamo našeg superheroja Žiku i vidimo se sigurno mi uskoro. Da. Nađa, proputovala si sveta, je li to tačno? Od prilike. Gde si sve bila? Svuda, ali ništa nisam obišla, videla sam samo bazen. Da li, to sam htjela da te pitam, kad ideš na neko takmičenje, pa primarni su treninzi i samo takmičenje, da li imaš uopšte vremena da prođeš da osjetiš duh nekog mesta? Pa retko kad, obično nas odvedu dan pre takmičenja, a vrate nas... posle same trke, tako da. Dakle, trka kuća, kuća trka. A gde ti se onako najviše ipak svidelo? A da si bila, da kažeš, jao što... Pa Rim. I, ali dobro, to je zbog... Ne, i Rim smo imali prilike da obiđemo posle toga, tako. Da. Ja sam završila dva dana pre kraja takmičenja, pa smo obilazili. Dobro, gde je sledeće svetsko prvenstvo za koje se spremaš? U Šangaju. U Šangaju. To i nije blizu. Stvar. Nije to. Šangaj, to je tamo u Aziji. To je Kina. U Kini je to. Nije to Kina. Pa Pančevo zovu malom Kinom. Stvarno? A zašto? Ima Kineza puno? Ima. Znači, Kinezi Pančevci. Pa to mora da je smešno. Da. Pa znači ti si tamo u Kini kao svoj na svom. Kao Pančevka. Dobro. Da li se plašiš možda tih uslova u Šangaju, jer tamo ipak... visoka vlažnost vazduha i sve to, utiče možda? Pa utiče dosta, ali pokušat ću se naviknem. Nije ni ove godine, kod nas bila je velika vlaga, tako da... Da. Treba se navići samo. E, koliko dnevno ti treniraš kao vrhunski sportista koji se priprema za jedno takmičenje? Četiri puta. Četiri puta? Dva puta voda, dva puta suvi. Dva puta voda, dva puta? Suvi. A, ja, dva puta voda, tri puta pivo. Jer mora se i voda, jer lakše se onda, znaš, nemamo murluka. Da znam idući put. Dobro, da li je bilo, nadovezujem se na onu priču o teškim uslovima naših sportista ovde, plivača, nekih predloga i razmišljanja da možda promeniš trajnije sredinu negde da odeš gde su bolji uslovi? Pa nikad na trajnji, na neki duži period. Bila sam na par nedelja, ali opet nije to to. Drugačiji mentalitet, drugačije sve i ne mogu ja da se naviknem baš tamo u inostranstvu da treniram. A i fali ti ovde ipak porodica i ta simpatija koju nemaš. Dakle, ipak ostajte ovde. Da. E, drago mi je. U tom smislu gledamo jedan lep propagandno-turistički spot koju nam je poslala turistička organizacija Srbije, Švedske. Švedska je u pitanju, nije Srbija. Turistička organizacija Švedske. Ako je 2 i 2, 5. Ako kerovi laju, dok vozovi prolaze. Ako je glavni moto, beri brigu na veselje. Ako sjaši kurta... Uzjaši kurta! Ako dva loša, ubiše Miloša. Ako se sipa i šupljeg u prazno. Ako držiš vodu dok majstori odu. Ako je svako čudo za tri dana. Ako je drž da ga nabijem. Ako jedno misliš, a drugo radiš. Ako će sve biti malo sutra. Ako si džaba krečio. Ako je batina iz raja izašla.
Ako para vrti tamo, de burgija neće. Ako se sve radi iz inata i još vam ne treba plata, e onda ste na pravom mestu. Dobrodošli u Švedsku, zemlju neviđenih talenata i propuštenih šansi. To što mi možemo da srušimo, to niko više ne napravi. To što mi možemo da pokvarimo, to niko više ne popravi. To možemo samo mi. Dobrodošli u Švedsku! A, Lalver. Šta drugo posle ovoga reći nego da idemo na reklame, a ko promeni kanal, otišao u Švedsku. Jao! Dame i gospodo, finiš trke na 200 metara prsno svetsko prvenstvo u Rimu 2009. godine. Da vidimo ko prvi okreće božnjih 50 metara. Prvo okreće Sony, drugo okreće Pires, treće okreće Hegel. I šta biva onda? Ubacilo šest. Ubacilo šest. Da li plivač, da li ti, konkretno ti, može u trenutku trke da tačno proceni na kojem je trenutno mesto? Ne. Ili samo plivaš svoje najbolje, pa šta bude? Samo plivaš svoje. Ja sam jedino videla mirno pored sebe i rekao, ajde, da probam da je dobijem. Da. To je bilo to. Uopšte nemaš pojma šta se dešava u drugim stazama? Ne vidim ništa. Pa što ne pogledaj? A kako je da pogleda kad je usresređena samo pravo? Ja gledam uvek u pravo. Da. Duško? Rebeka Soni sigurno ide ka svetskom rekordu, pojačava broj zaveslaja Nađa Kidl. A pojačala si broj zavisla, je? Da. A? Pa dobro, kada se trka bliži kraju, ti moraš da finiširaš. Ti pojačaš broj zavisla, je, automatski ideš brže. Ne, pojačaš snagu zavisla, je. A, pojačavaš snagu zavisla? Ne pojačavaš broj, nego snagu. Dakle, tu ko ima više snage, ta ima više šanse da triumfuje. Da. Jesi ti čuvala snagu ili si sve vreme maksimalno išla ili kako si taktizirala nekako? Pa nisam taktizirala, samo sam dodavala svakih 50. Duško? Pada Armej Pirs, Nađa Figel je ispred Armej Pirs i da li ćemo prisustovati fenomenalnom trenutku? Ti si znači videla da ova pada i to ti je dalo dodatnu da... ili nisi videla? Nisam je videla. Nisi videla. Ona je padala. Jer ja se baš sećam se te trke, gledao sam i nedavno ponovo i reprizu i više puta, tačno se vidi da ona pada. Ona ne može, ona nije ona dobro trenirala. Nema one te uslove ko ti što imaš. Ona pada. Duško? Nađa Figel ide ka medalji! Bože, da li je moguće? Bože, da li je moguće, to se i mi pitamo. I verujemo da jeste. Pre trke siguran sam da je i bronza bila ono kao puna kapa. Mada, ja da sam bila osma, ja bi bila zadovoljna. Samo što si ušla u finale bez bi uspeha. I onda da je kojim slučajem bila ta bronza, bilo bi ono da bronza sija zlatnim sjajem. A kako može bronza da sija zlatnim sjajem? Što onda ima zlatna? Kojim zlatom sija zlatna medalja? Bronzanom. Eto. To je jedan fenomen koji mi nikad nije bio jasan. Te fraze, znaš, bronza. I, dakle, i ovi tvoji gledaju kući, pored svi, ne mogu da veruju. I šta kaže Duško? Dobro, brat je bio pored mene. Bio brat. Ali samo da vidimo do kraja, da vidimo šta je bilo. Mi ne znamo koja si ti stigla na kraju. Duško? Staza broj dva, Nađa Figel osvaja zlato! Eee! Vidite, evo kako smo mi. Hvala Duško. I osvojila zlato i ovako si nešto uradila. Jeste. A što si to tako uradila? Pa kad ne veruješ u nešto. Jako me zanima, ne mogu sad, sigurno si to x puta pričala, ali osjećaj taj zaista, mi koji smo gledali na televiziji, bilo je da ti zaista ne možeš da poveruješ kao ono, da li je moguće da sam prva? Pa ja još uvijek ne mogu da poverujem, da sam ja bila prva. Ozbiljno. Pa si slušala Duška. Rekao Duško. I onda kako je sve, i onda himna, mi smo gledali, bilo je jako lepo emotivno, Bože pravde, ti stojiš tamo, naše dete.
A ovaj govori, evo, devojčice, bravo, devojčice. Pa kad su rekli, nisu verovali, pa de bre, nema mesta, bre, planeta je mala za nju. Tako je rekao Duško. Jeste. A jel to, šta je to rekao, ko to nije verovao da ti nešto? Niko nije verovao, osim mojih roditelja i mog brata. A kako to nisu verovali, nemoju procene da neka takmičarka može da bude svetski šampion? Ko je to? To može da se proceni, ali... Da. I evo je. De. Tu je negde, da. Dobro. Nađa, to je bilo pre godinu dana, više od godinu dana. Dosta je prošlo vreme. I sad ne znam da li se ti toga sećaš, ali da li možda pamtiš rezultat kojim si trijumfovala u toj trci? Gledam ga svaki dan. Kako? Pa na tatine glavi. Ja, tata se istetovirao. Što neko bi šešir kao ja, je. Pa koji je to rezultat? 2.21.62. To ti su brojevi baš? Da. Neverovatno. Su to vidu fatal na toj karti? Ne. Jer naš ovaj kolega, drugar Matorina Belom, ima novi hit koji baš se zove identično 2.21.62. Neverovatna koincidencija. Možda je vidio na tatinoj glavi. Pogledajmo o čemu je reč. Od nje nema lepša, od nje nema slađa. Koja je ova s pegicama, to je Higl Nađa. Jednom samo šampionka ovakva se rađa. Svi slavimo s tobom, mila Higl Nađa. Ona skoči pa zapliva. A pored nje kreni lađa. Ko će prvi stići, naša Higl Nađa. Mnogi su je jurili, ali reći stigli. Živela nam Nađa i ostali Higli. Arriva verci Roma. Arriva verci Roma, sa zlatom ide doma. Ovo naše dete, šampion planete, a nije što je naša, no stvarno lepše nema. Nek se toči alkohol, proslava se sprema. 2.21.62 Arriva 2.21 200 metra prsno, posle 100 bi prso. Kondicije nemam, na dušeku dremam. Ali Nađa Higl pliva pa razbija. Raduje se Pančevo, raduje Srbija. I lepo smo je dočekali, bilo je i meze. A što nema bazen, dobro nema veze. Nek pliva na suvom, šampionka sveta. Kad se hoće sve se može, ništa to ne smeta. Ali ovo čudo detaljno, ta iz Pančeve koji su aprili rekli nema mesta za tebe. Gde bre nema pa planete mala zajedna? Od nje nema lepša, od nje nema slađa. Ko je ova s pegicama, to je Higl Nađa. Jednom samo šampionka ovakva se rađa. Svi slavimo s tobom, mila Higl Nađa. Svi slavimo s tobom, mila Higl Nađa. Ona skoči pa zapliva, a pored nje krene lađa. Ko će prvi stići? Naša Higl Nađa. Mnogi su je jurili, ali retki stigli. Živela nam Nađa i ostali Higli. 2.21.62 Arriva. Eto. Naš poklon tebi, draga Nađa. Hvala ti tebi za dane, hvala ti za noći. Hvala ti, hvala za sve. Dame i gospodo, mogu vam reći kratko i jasno, dobro je počelo. Nađa Higl, 2.21.62!